lično meni, znači mom detetu puno pruža, jer prvo imamo gde da dođemo. Jer ja nemam, nažalost, tu podršku neku od rodbine i familije, nema baba, deda, tetka, ne znam ovo ono. E to znači prvo da imamo gde da dođemo, gde da ostavim dete. Ovdje ima raznih aktivnosti, da li se igraju, da li idu u šumu, da li idu na bazen, da li idu na ergelu, da li se šetaju, da li idu jesti sladoled, da li si u samom udruženju. Znači ima aktivnosti i ono prvo što imam gde da ostavim dete. Nemam gde da ostavim dete. Kad ostavim dete mogu otići kući eto na miru, ako ću popiti jednu kaficu, ako ću spremiti kuću, ću, ne znam, oprat sudove ili ću otići, ne znam, u grad kupiti detetu patike ili tako nešto.